Dobro veče, Predraže, evo nas opet, mi nešto učestili ovih dana, Bogu hvala, ovo je jedna, da tako kažem, još jedna vanredna emisija, ali je zaista lep povod, eto, bili smo, Bogu hvala na ovoj prelepoj litiji koju su ovi iz neznanja ili kako god nazvali krsnim hodom, što je potpuno glupost, jer jednostavno to nije primereno nama, nije primjereno našoj tradiciji, mi imamo litije, litije su nas održale tolike vekove i treba se držimo onoga što je naše. Naše su litije. Znači, mi smo bili na ovim divnim litijama koji su bili izuzetno posjećene, ti ja se ne slažem oko broja, možda ćemo... Čekaj, oko kog broja se ti ne slažeš kad bismo broj ni pomenuli? Pa dobro, ali u našim razgovorima ti si rekao da je bilo koliko negde... 200.000, ja mislim da je bilo možda i više ljudi, jer evo, naši gledalci i slušalci će videti 37 minuta su ljudi prolazili. Ne, pazi, ja sam se trudio, znaš, uvek je, od kad god imamo te demonstracije, stalno se licitira sa brojem, pa nećemo samo u početku nešto da kažemo, jer ajde na kraju broj nije ni bitan, ali ipak znam da to narod očekuje da kažemo. Ja sam, na primjer, i ti i ja smo snimali i ja sam baš namerno sada, kako bi ti rekao, želeo gledalcima da dočaram kao da su oni bili tamo. Ja sam bio na jednoj tački, nisam se pomerao nigde i snimao sam non stop, ali lepo sam uhvatio tu celu ulicu kako prolazi. Ja sam praktično, samo nisam zahvatio, na primjer, prvih jedno 50-ak metara kolone, malo su mi pobegli ovi koji su napred bili, ali onda sam gledao i snimao, nisam se pomerao celokupno tu kolonu koja je išla prema meni. I mislim da sam ja ovako to dosta uspešno sam imao dobro mesto. Pravo da ti kažem, ja sam prvo oduševljen tom litijom, i moram da kažem da ovo meni prvi put, jer sam ja stvarno čovjek koji i zameraju mi ljudi, ja sam sebi zameram, kako bi ti rekao, pesimista i mračno gledam na ovu našu situaciju uopšte i na stanje nacije. Na stanje nacije. I ja sam prvi put stvarno video svetlo na kraju tunela i video sam, dobio sam neki optimizam, jer sam video toliko ljudi koji su pevali naše pesme i nacionalne i crkvene i toliko finog naroda i toliko tih i žena i ljudi i dece koje su tu u kolicima išli sa roditeljima i toliko naroda koje su onako pobožno nosile one ikone, ali za razliku od onog žalosne situacije kad sam nekad prolazio pored litije koju organizuje Antonije, gdje se skupi jedno 20 ljudi u vrh glave, ovdje sam ja u jednom momentu kad snimam pomislio ima li kraja ovoj reci ljudi. Vidim prolaze, ja gledam, ne mogu da vidim kraj. I pogledam na onaj na vreme, vidim na primjer 20 minuta je prošlo od kad sam počeo da snimam. Znači, po meni, ja sam nešto računao da je to bila, s obzirom koliko smo snimali i posle s obzirom, ajde da uzmemo tematiku, ja sam jednako mašinski inženjer, ako ćemo tačno, i s obzirom koliko se brzo kreće kolona, oni su dosta brzo kretali, jer ja kad sam bio nazad, kad su prošli, ja sam onako se oznojio, pravo da ti kažem, da tamo do Slavije, tek sam na Slaviji uspeo da, nisam u stvari nikako, nisam mogu uspeo da istignem napred. Oni su već otešli tamo do hrama Svetog Save. A pravo da ti kažem, onako i gurao sam ove okolo i baš išao jačim korakom. Znači, po meni relativno se brzo kretala ta kolona, nisu se vukli. I ako ti, ja sam računao da može da se izračuna da je ta kolona bila negdje od 2,5 do 3 km dugačka, a kolona je bila onako gusta i raširena po celoj ulici. I tako sada, nek vidi to narod, ja mislim da je tako bilo oko 100.000 ljudi. Vidim da je Srbin Info obeležio, rekao, jedini, pazi, koji je donao da je bilo 50.000. Ja bi mogao, ajde sada ne znam
koliko je bilo, ja bi dosta precizno mogao da kažem da je ovog puta po meni bilo 4 puta više ljudi nego na prošloj litiji na kojoj ti nisi bio. Znači, procene za onu prvu litiju su išli negde od najmanje 15 pa do najviše 30.000. Ja sam gledao strance koji su tvrdili da ih je bilo 50, pogledat ćemo na BBC-u sutra šta oni kažu, neće slagati, oni u principu kažu tačnu cifru, tako da ako su tamo za onu prošlu rekli da je bilo između 30 i 50, ovdje je negde cifra između 150 i 200 hiljada. Po meni, pazi, sada definitivno, pazi, ono sigurno, definitivno ja u zadnje 2 godine koliko sam u Srbiji, definitivno ni približno toliko naroda nije bilo ni na jednom skupu. Znači, obrni, okreni, ovo je najveći broj naroda koji je izašao na ulice beogradske. I sad opet se ja, da pravo kažem, nerviram zbog toga, zato što odeš sada opet na sve novine i onda vidiš opet jedan to fenomen da ni jedan Vučićeva novina, znači Alo, Blic, Informer, Kurir, nisu objavili da su litije bile. Pazi, nema reči da su litije bile. A ove NATO novine, znači Danas, Nova S i N1, oni su objavili korektno da su bile litije, nisu napravili, i to su stavili kao 7-8 vest da je nađeš, i nisu rekli broj, ali su svi naglasili, i oni su kao sad Vučićeve novine, kao da je jedan napravio izveštaj pa fotokopirao, jer to čudno, pazi, i ja i ti, ili ne znam, treći ili četvrti, da pravimo neki izveštaj sa ovako nečeg, svakako bi bilo različito, svako to malo obio i subjektivno, ovi onako neverovatno sumljivo imaju istovetni izveštaj, i oni su tu forsirali da su kao litije vodili ovi noćni vukovi. Ja pravo da ti kažem, njih nisam ni premetio, sad vidim na klikoma da je bilo na početku. Vidite se naša snimka, oni su bili na motorima, ali nisu to bili samo noćni vukovi, ja sam to vidio i neke, njih je bilo najviše, oni su sigurno dali izuzetan doprinos. Bilo je tu momaka na motorima iz nekih drugih klubova, bilo je tu ljudi koji nisu ni u jednom klubu, znači bilo je negde, nisam pregledao snimak, ali sigurno između 50 i 100 raznoraznih motocikala, motora, ali vukovi u svakom slučaju su dali značajan doprinos i su oni u najvećem broju bili. To se videlo, nisu isticali, nosili su prsluke, nisu isticali klupske oznake i niko tu nije se, kako da kažem, jer je tu saista bilo reka ljudi. U ovom slučaju možda se kaže slobodno reka ljudi, jer ja sam snimao sa Slavije, znači vidi se da je kolona bila od Slavije do Beograđanke neprekidna, čak nešto dalje, jer to bukvalno što ti kažeš, ja sam imao takav utisak, ide jedan talas i ono koje stalje dosta, znači, međutim ono vidiš ide drugi, pa treći, pa peti, ono nikada, znaš, 37 minuta ljudi prolaze ispred tebe i to ne smanjuje se broj ljudi. Ne, ja bih rekao opet, kolone su bili vukovi, opet kažem, svi su bili sa jednom idejom, sa jednim ciljem, sa jednom mišlju vodiljom, a to je odlučili smo da postojimo. Beograd je rekao odlučili smo da postojimo, nećemo da nestanemo. I to je meni glavni utisak. Ne, znaš šta, ja sam razmišljao, evo, kao, znaš da uvek je bitno kako i da naslovimo ovaj naš razgovor, ali ti izmisli kako hoćeš, ajde, nemam neku ideju, ali ja bi rekao, ne znam kako bi to reklo na onu pesmu Dositeja Obradovića, Vostani Srbije. Znači, vostala je Srbija, ja bi tako reklo, jer stvarno meni je ovo bilo lično veličanstveno. I s druge strane, kako bi objasnio našim ovim gledaocima, slušaocima koji nisu bili, ja bi rekao jednu, kako bi rekao, ako nije glupo, ali ako glupo razuvećene ljudi, da su ove čak
demonstracije, pošto sam ja sada prčkaro išao od početka do kraja. Obično ako je neko u demonstraciji, on zna šta se dešava, ne, u reci toj ljudi, ali, znači taj zna šta se dešava otprilike 10 metara napred i 10 metara nazad. A ja sam koji sam zujao i kao i ti, gdje su svi prošli pored nas, mi imamo, na primjer, kao neki novinari, mi imamo sada i neki osjećaj kako je cela ta kolona izgledala. I zanimljivo je da je nekako, izvini ako je glup izraz, ali nekako su te ta reka ljudi je bila jako zanimljiva, zato što su pevali pesme, imali su one zvučnike koji su jako dobro bili namešteni, i onda na primjer neko pusti pesmu Vidovdan i ovi ispred i iza pevaju Vidovdan naveliko jako lepo. Pa onda iza njih sada, na primjer jedno 20 metara u sljedećoj grupi, oni krenu sa onim ja i njih ne znam, izvini, ali lepo pevaju, jako lepo pevaju one crkvene pesme, opet neko pusti na zvučnik, pa ljudi onako lepo pevaju te crkvene pesme. Tako da su te, kako bi ti rekao, na neki način ta reka ljudi, ne bi to zvao demonstracija, nije, jer demonstracija... To je bila kažem, što je jedna prelepa stavlja koju Beograd još od vremena ispraćaja patrijarha Pavla nije video. Eto, ja sam bio zaista na svim većim demonstracijama i događajima u Beogradu. Ovu količinu ljudi bi mogu da poredim sa onim ljudima koji su bili, mada mi se čini da je sada bilo više, kada je bila pomen Slobodanu Miloševiću i ono kad je se Kosovo otipljivalo. Mislim da je to taj neki deo, tu bi bila neka ta, kako da kažem, po brojnosti. A mislim da je posle ispraćaja patrijarhu Pavlu to najveći događaj koji je Beograd imao u zadnjih možda 20-30 godina. Opet, znaš šta, da, opet, ne, ako po meni, znaš, ajde da ne budemo oni novinari koji kao navijaju za jednu stranu, za ove litije za koje mi navijamo, pa da preskačemo nešto što možda nije... što bi možda neko i ne bi pomenuo. Ja sam bio, na primjer, obradovan, dobro, možda i jesam budala, ali pazi, stvarno ja to ne mogu da zamislim, i možda da li si video da znači ta glavna naša ulica, je tako, srpskih vladara, kako se zove, i Terazije, taj potez je bio ukrašen albanskim zastavama. E, bravo, to je jedna tema koju sam teo, da, bila je ukrašena albanskim zastavama, ali moramo da priznamo da su se momci i devojke potrudili da jednostavno nije... Jeste, i sad pazi, ja sam tad prestao da snimam, zato što da ne objašnjavamo našim gledalcima, jer smo ti ja to snimali, ja s jedne strane, tri s druge, ali ja sam onda nažalost stavio moju kameru u džep, i bila je po meni ovako baš jedna lepa scena gdje su dva momka na uglu kod Londona skidali, znači ide, da objasnim ako budem ovako jasan, znači ide, što ti kažeš, reka ljudi ide polako, srpskih vladara, i sad prolazi ta reka ljudi pored Londona. Levo od Londona, kad ideš od Terazija, Kneza Miloša, jel tako, odmah sa leve strane dvojica momaka skidaju albansku zastavu. I u tom momentu, pazi, od Kneza Miloša ide policijsko vozilo, valjda su to odmah, razumeš, obavešteni sa onim rotirajućim svetlom da sada ove pokupe. Znači, ali da bi prošli do njih moraju da prođu, znači, kroz narod. I narod u tom momentu vidi situaciju, znači tačno vidiš situaciju, ova dvojica skidaju albansku zastavu, a ovi odavde hoće da počnu da ih jure, ali ne mogu da prođu zbog ljudi, ali uključili onu rotaciju, i tačno vidiš kako je narod stao, pazi sad, stao da zaustavi ove pandure da ne prođu, i onda viču ovom klincu, ajde brzo beži sa tom zastavom, ona skida zastavu i onako odlazi, a mi i dalje, ovi što su prolazili, i dalje zaustavljamo ove pandure da ne stignu ovog momka. I ne znam, pazi, i tu se našao i neki, pravo da ti kažem, dobro, ima različitih ljudi, možda je čovjek i u pravu, i on je viko tamo, ne skidaj kao tuđu zastavu, pa znaš šta, da ti iskreno kažem, ako mene pitaš, ja smatram da neku drugu zastavu ne bi trebalo skidati, ali crnog orla
na crvenoj pozadini da neko sa tim zastavima ukrasi centar Beograda u ovim vremenima, pazi, u ovim vremenima šta nam se dešava, to stvarno pomisliš da li ima normalnih ljudi u ovoj zemlji, da li je to normalno, pazi, da su albanskim zastavama ukrašene Terazije. To je još jedna u nizu provokacija koja će sigurno biti na režimskim medijima, jednim, drugim, trećim i ovi što tamo. Pa ne, verujem, ajde, nije to baš. Eto kako su divljaci skidali, ne znam, ono, albanske zastave, ali prosto ne vidim razlog, oni su znali, znalo se će proći Litije, znalo se će proći 100.000 ljudi kroz Beograd, znači okititi Beograd albanskim zastavama zaista je neprimjereno. Nisam za to da se ta zastava, ne znam, gazi, pali i tako dalje, će to da platili nesretni ljudi naši dole na Kosovu, ali jednostavno ti si u pravu, ja se s time slažem, znači šta će tu, šta će u Beogradu sad albanski zastav, mislim, kojim povodom? Sad, ja ne znam koliko ćeš da uspeš da namontiraš, znači, da objasnimo, znači, ta velika, ja sam bio tamo gde je krenulo, znači, krenulo je od Saborne crkve i znači ta što ti kažeš reka ljudi je znači odatle išla znači preko Terazija pa Slavijom pa na kraju smo svi došli do hrama Svetog Save i sad ajde što ti kažeš ja i ti smo nekako, ti si išao napred ja nazad, ali ja mislim na primjer da od prilike kada su oni prvi došli do platoa Svetog Save da su oni zadnji bili negde kod Beograđanke od prilike, eto. Otprilike tako. I pošto smo to bre onako baš pratili. I onda kad je narod došao tamo ispred hrama, onda je bilo iznenađenje, mora se priznati, da nam se obratio vladika Nikanor i mislim sad on je održao neki govor, ajde ne mogu da kažem da ga nahvalim ni te da ga kritikujem, ali mislim da i on, pazi, i on nema, ja mogu da ga razumem, da ni on to iskustvo sigurno nikad nije imao i pretpostavljam da je bio malo i on zatečen da stane da govori pred, ajde da kažem, 100.000 ljudi koji su ispred njega i koji su potpuno, na primjer kad je on govorio, on je govorio, bio je ispred onih vrata, na primjer, hrama, a odande kad gledaš sa njegove tačke ti samo narod vidiš. I onaj ceo plato je bio prekriven potpuno narod, potpuno, pazi, potpuno, da nije bilo mesta. I tu je Nikanor održao taj govor koji jeste, razumeš, ostalo je opet nejasno to pominjanje patrijarha, pa kao nije dobio blagoslov, ali on priča, pa kao i patrijarh je sa sinodom juče, prekjuče potvrdio da je dobra odluka da se odloži. Ja sam imao, ti to znaš, ne znaju naši slušalci, ja sam imao jedan oštar tekst koji sam napisao za borbu za istinu, zato što ja smatram da je sramotno ovo što je uradio sinod, sramotno što je uradio sinod, da oni, ne znam sad, ne znam da ti kažem koliko, mesecima, pazi, mesecima ćute koza liveni, ne javljaju se dok narod, ti znaš i mi smo u kontaktu sa narodom, čitamo te narod vapi, pazi, vapi da ova naša crkva kaže nešto, da progovori. I onda oni ništa ne govore i onda se, znaš ti sam u tu istoriju, onda počinju pojedine vladike da se javljaju, ali opet, znaš, javljaju se pojedine vladike, ali se sinod i patrijarh ne javljaju. I onda javiše se na kraju svi, pazi, javljaju se i političari, javljaju se i ljudi pojedinci, i ovi novinari, i ne znam koji komentatori, svi su se javili da nešto kažu, a patrijarh naš apsolutno ni reči, pazi, ni reči, ni pomena, a usput je besedio jedno 10-15 puta svake nedelje negdje služi i sad narod dođe, skupimo se da čujemo besedu, šta će da kaže, on ne kaže ništa. I što se tiče parade, i onda smo mi sada stvarno u nekom pitanju o čemu se radi. I onda kad je predsjednik
rekao da odlažemo, onda se javlja sinod da podrži, kaže u odlično što je predsjednik to rekao, on se lavovski bori za Kosovo i kao mi ovo podržavamo da je on rekao. Šta sad, da on to nije rekao, ovi bi ćutali i dalje. I onda mi šta možemo da zaključimo? Mi zaključimo, ja se sjećam, meni to čak i smešno, u ovom SNS-u kad se desi nešto, na primjer neki su pregovori i sad pitaju, sjećam se baš jednom kad su Zoranu Mihajlović pitali da komentariše, ona je rekla, znate šta, ja ne bi da komentarišem dok to prvi ne uradi predsjednik Vučić. I oni su sad, pazi, istrenirani, šta god se dogodi, znači prvo treba predsjednik da kaže komentar i niko drugi ne sme da kaže, da se ne bi izleteo, ne daj Bože da kaže nešto što ne misli pa da je završio za ceo život. I sada mi imamo tu, kako bi rekao, paranoju ovdje, da niko ništa ne može da kaže dok se ne javi predsjednik. I sad je naš sinod i patrijar s njima istu tu formulu napravio, oni su čutali, e kad je rekao da treba da se odloži ili zbog bezbednostnih razloga parada, oni su onda, znaš, krenuli. Znaš, odjednom sada, ajde sad, ni oni neće. I stvarno, ja kao neki vernik ko ovdje imam pravo da protestujem i da ih pitam, pa kako vas nije sramota? Kako vas nije sramota? Ti i ja smo napravili pre njih jedno 6 programa u kome govorimo o ovoj paradi. I po meni ova crkva i svi mi smo možda trebali da reagujemo, ne znam da li ti imaš taj podatak, kad je taj Euro Pride uopšte donesena odluka tamo da će da bude u Beogradu. 19. godine je Srbija konkurisala i dobila je, na tom konkursu dobili smo da organizujemo taj Euro Pride. To je taj trik u stvari koji oni stalno ono što je Vučić, mi smo pričali o tome, napravili taj fini stripliče s prošli put. Samo jedna digresija, znaš, meni to obraćanje Vučić je prošli put ličio na ono, ti si stariji pa se sjećaš kad je 68. bila frka, tukli one studente i sve ostalo, i onda je drug Tito izašao i rekao, studenti su u pravu, znaš. To sad liči na ovo zato što, pazi, oni, niko nije blesav, ako smo znali ti i ja da će ovdje biti preko 100.000 ljudi i da jednostavno šta su sve radili, znači pretili ljudima, sankcionisali ih i tako dalje, vladikama, sveštenicima i... To nije rodilo plodom, evo ja sam mesta na kome sam bio, znači vidio sam da je dosta sveštenika, znači silazilo ulicom Svetog Save i odlazilo da se priključi litiji. Dosta sveštenika je bilo, mnogo više nego prošli put. I sad oni jednostavno, znaš, pazi, ovo je velika masa ljudi. Drugo, teško je vreme, znaš, ljudi su još uvijek na odmoru, veliko je pitanje, niko nije baš toliko blesav da sad, znaš, da je to 10, 20 hiljada, 30 hiljada ljudi, pa ajde, znaš, možeš uvijek da smanjiš od 4651, a pazi, i sada izađe da kaže bilo 4600, mislim, znaš, niko nije lud, ja razumeš, evo, na našim snimcima se jasno vidi da su tu bile desetine i stotine hiljada ljudi, znači, ni crkva tu ne može baš da ostane toliko mutava zato što vidi, sve su to vernici, većinu su to vernici Srpske pravoslavne crkve, znaš. Ne možeš ti sad baš da se praviš tako pametan, ono što smo ti ja pričali u prvoj, ono kad je bilo objavljeno, znaš, ne možeš ti sad se praviš pametan, je dosta ljudi poslušalo naš savjet i preporučuje jednostavno, neću bre da platim popu, razumeš, kad dođe mi sveti vodicu, kad dođe da, za praznike, kad dođe, ne znam ti, ono, osvešta kuću ili nešto. Ti ću vrati platin, razumeš, ja ti plaćam, ti podržavaš pedere, beži me, razumeš, ono, bole me ovu, znaš, i jednostavno kapiraju i oni da je tu sad vrlo, vrlo škakljivo, znaš, ono što je otacni vladika Nikanor rekao, pustit ćemo deo, znači na kraju da je on objasnio šta je zapravo rekao i da nije oni protiv koga, to je izvučeno iz konteksta, ne znam, pa se ono pisalo onome da ih treba ko svekali proturati i tako dalje, što to je sve jedna vrsta propagande koja i antipropagande koja jednostavno ne ide celoj priči u korist, oni su svjesni da jednostavno većina ljudi nije za to. Znači, to ih sad sve žulja. E sad, vlada je to organizovala, znači 2019. godine vlada je od Evropske unije dobila ogromne pare za organizaciju. I jednostavno,
Oni su mi rekli, sad je stiglo za naplatu, Vučić ne može to da otkaže, jer prosto on to nije zakazao, to je, iza toga stoji Evropska unija. Sam onaj njihov komesar tamo je lepo rekao u onom tweetu koji je viđenje po mrežama, lepo čovjek rekao kako se zove, to predsjednik ne može da otkaže, zato što on to nije zakazao, u svakom slučaju vidimo se za tri nedelje da prošetamo Beogradom. Znači, računa se će 17. septembra biti ta glavna kao šetnja, a cijela ta igranka počinje od 12. do 19. septembra, gdje oni planiraju, znači, idu po školama, idu drže predavanja, idu po crkvama, ne znam, da održe govor u skupštini, da se, znači, jednostavno 7 dana ima da pomremo, razumeš, od njihove promocije, i on to ne može da spreči. Jer to je vlada organizovala, to je znači vlada Republike Srbije je dobila pare, konkurisala i dobila lovu za to da se to organizuje. E sad, kako će onda se izvući iz ovoga? Najvjerovatnije da će zahvaljujući bratu Kurtiju da nešto zakuva dole na Kosovu i najvjerovatnije da će on tu da bi se narod okrenuo, jer ipak je Kosovo naša najbolnija rana i naša večita rana, usudim se reći, da jednostavno malo se skrene pažnja. Čak i ova provokacija, to sa tim albanskim zastavama, šta im to znači, pazi, to je tako očigledno da prosto ne mogu da verujem, pa evo ti pođi samo od toga, ne znam da li su naši slušalci primetili, pazi, oni su danima već pričali da će danas da bude oblačno i kišovito u Beogradu, pazi, mislim, ko je blesao, ono, kao jednog oblačka nema, razumeš, trudili su se na sve moguće načine da se ovo minimalizuje, da bude što manje ljudi, ali prosto ne može, jednostavno, Srbija je odlučila da postoji, Beograd je odlučio da postoji, ne može to tako, mislim, da se mi ne lažemo, možeš kako hoćeš, ali ne možeš dokle hoćeš, i to je prosto jasno, oni čine sve pogrešnije poteze, i možda, vidjet ćemo šta će da bude, ali u svakom slučaju, možda je ovo neka tačka koja mu neće doneti neku preternu popularnost, ali zato je on odigrao majstoran potez, a to je ta priča, ja nisam za to. Uz normalno ono, da ste vi normalni, Kosovo nam je ugroženo, a vi se bavite, ne znam, ono, paradom. Pa dobro, mi ću, otkažite tu paradu, zahvalite se, vratite tih 40 miliona, kako se zove, Evropskoj uniji, neće biti pripodnik, plaćamo, manje plaćite, ne znam, smanjite vozne parkove, smanjite troškove koje sve to što trošite, i bit će dobro, eto, nije za Srbiju, Srbija je dovoljno bogata da mi možemo da se isprzimo i da vratimo tih 40 miliona što smo uzeli, eto. Znaš šta, ja bih samo još dve zanimljivosti, ako hoćeš iskomentariši, ali važno je da smo brzo reagovali da narod odmah vidi o čemu se radi, ali ako nisam u pravu, kaži mi, ali ja se sećam, ja sam gledao izveštaje kad su bili one prve gej parade koje su bile malo i rasterivane uglavnom u ono vreme od navijača Zvezde, Partizana i Rata, dobro se sećam, i onda su oni pisali po zidovima pederi neće proći i mora se priznati da je jedna od tih parada, ja mislim kad je onaj i vodio proteste pokojni Žarko Gavrilović, da je malo, ajde, bilo i polupanih glava i tako dalje. I onda posle toga, pazi, posle toga odjednom imamo jednu neverovatnu promenu, da ovi koji su bili, kako bi rekao, udarna pesnica protiv gej aktivista, znači navijači Zvezde, Partizana, ono, znaš, grobari i cigani, da oni odjednom nestaju. Oni jednom nestaju i oni više ne protestuju. Jer sada ti imaš ovaj narod koji smo danas gledali i koji mogu da vide da mi ne pričamo ništa, narod da ih vidi na snimku, se vide to su žene, to su deca, to su porodični ljudi. Ja moram da kažem da ja smatram da je tamo bio jedan, kako bi rekao, da ne preteram, najkulturniji deo ovog našeg naroda. Najkulturniji deo koga mi imamo u ovom, mi imamo naravno i kulturan narod i ovaj srednje kulturan i onaj koji je nekulturan, kao i svi, nismo mi to drugačiji, ali ja imam jedan utisak da nam je onaj najkulturniji, ne znam kako drugačije da nazovem to, najvaspitaniji, najmirniji deo naroda, da je taj izašao zato što su se ovi navijači sklonili.
I po meni, ja mislim da ovaj normalni narod video da nema ko da protestuje, možda su ranije nisu ni teli da izlaze, ovaj, znaš kako je, nećeš ti da izađeš sada da u kolicima kao ovi, vidim čovjeka, ja sam to snimao, ide on, žena, sitno dete i jedno dete u kolicima. I idu lepo, fino ljudi, šuliti. I to nisi mogao da uradiš kad su bili ovi Delije i Grobari. Međutim, pošto su se oni povukli, ja mislim da je ovaj verujući narod shvatio da je na njemu ostalo. Pošto su ovi sada, pošto su vođe navijača ovima rekli da se smire, razumeš, zato što je tako gazda rekao, onda se tu napravilo da sad nema ko da protestuje, možda smo mi greškom ranije i oslanjala se na ove, da će oni nešto tu da urade. I onda je narod, kako bi rekao, preuzeo ovaj u svoje ruke to i stvarno, ajde ja da ja bi zamolio ljude, ako nama ne veruju šta pričamo, ako koza laže, rog ne laže, mi imamo ove snimke i na kojima se lepo vidi isto što smo mi prikazali kroz oko te kamere, to je isto smo i mi videli. Tako da neće, mislim, taj narod koji pogleda ove tvoje i moje snimke, ostaće uskraćen, naravno što nije video to uživo ili je to stvarno bilo predivno, ali bit će dovoljni ovi snimci da to prikažu. I samo još bi nešto dodao što mislim, onako se pohvalim da sam sam pametno uradio u nekom tekstu, da sam postavio pitanje sinodu. Sinod je sad, kad je Vučić rekao da će da se otkaže parada, oni su se znači ohrabrili pa su rekli da ta parada, dobro je da je otkazana i dobro je da naš predsjednik, koji se inače kao lav bori za Kosovo, da je to otkazao, i zahvaljuju se predsjedniku što je to uradio, jel tako? I onda oni su rekli da to ne treba da se održi i oni su dali objašnjenje koje je sasvim u redu. I onako blago rečeno, ne kao mi, dobro, i crkva mora da bude malo blaža, mi možemo da lupetamo i više, ali oni trebaju da ostaju dostojanstveni u tim izjavama, i oni su lepo tu rekli da ti koji će da prošetaju, da oni da su oni njihovo ponašanje, kako bi rekao, ti ljudi su protivni srpskoj tradiciji koju mi imamo, i ovaj, da nam štete u tom smislu, da naša tradicija je apsolutno suprotna njihovim ponašanju i da zato ne trebamo da dozvolimo da oni to dolaze i da nam ovu tu tradiciju koju imamo ruše. I to je lepo rečeno. Znači, oni su protiv te, sinod je protiv parade, zato što ti pederi, lezbijke, ovo, ono, jel tako, nisu u skladu sa nekim pravoslavnim ili hrišćanskim načinima ponašanja ili tradicionalnim. I to je u redu. A sad se postavlja pitanje, ako njima smetaju ti pederi i lezbijke koji će da marširaju, u redu, ali kako da im oni smetaju, a ne smeta im gospodin ili gospođa Ana Brnabić, koji je deo te zajednice, koji je ponosni deo te zajednice i ponosni promoter te zajednice. I onda kako njima ne smeta da taj ponosni član te zajednice i promoter te zajednice, da nam taj vodi državu? Znači, ona je postavljena na mesto predsjednika vlade, to je po ustavu neko da može fino da se kaže da je to osoba koja vodi srpsku državu. I sad pitanje za sinod. Kako vam ne smeta da vam lezbejka deklarisana i ona koja se bori za to, razumeš, vodi državu, a smeta vam ta ista lezbejka koja će da šeta ulicom? Ne šta, ti se sad malo prebacuješ, ali postoji neko drugo pitanje, moram da priznam. Vidi, tu bi mogo da razumem, zato što odgovor će ti biti sljedeći, one čuvene dve glave na našem moru, jedna ti je država, jedna ti je crkva, to one su dve glave jednog tela, ali su one odvojene jedna od druge, tako da se crkva ne meša u državna pitanja, a država se ne meša u crkvena pitanja, to ti je zvaničan odgovor. E sad, ali drugo mene zanima, vidi, kako to da je naš patrijarh išao da ljubi ruku onom nesretnom ocu od onog momka što se udavio, spličenje onog što se udavio u Dunavu,
da je išao da se klanja nekim biskupima, nebitno, on to mora da radi, ali sve da ne mora baš da se klanja. A jednostavno nikakvu objavu nije dao i kada je ubijena Darija Dugin. Znaš, zašto naša crkva nije izdala neko saopštenje u kome, eto, samo da izjavi saučešće, jer da se mi... A dobro, ja da te podsjetim da je patrijarh Porfirije dao izjavu saučešća i to onako neku podužu tugaljivo, razumeš, kad je umro Bandić, gradonačelnik Zagreba, inače Hrvat. Pa da, pošto je on zaljubljen u Zagreb i onda potpuno se slažem s tobom, ja ne znam, pazi, stvarno bi, ja ne znam, znaš, taj patrijarh, on stvarno mora da je debelo ucenjen da radi ono što radi, jer on definitivno, pazi, nikako ne možeš da kažeš za njega da je glup, to nikako nije, on je završio velikih škola i ovako kad ga slušaš kad priča, znači možemo da kažemo da je čak inteligentan i vrlo obrazovan patrijarh, definitivno. I ako je neko i inteligentan i obrazovan, ja ne znam, a naravno vidi se na njemu da on ima tu želju da ga narod voli, pa ono, znaš, slika se da daje krv, pa ne znam, sa gladima u kuhinji. Ti znaš da ja nisam za to da se pljuje patrijarh, jer prosto mi drugog nemam. Ne, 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 ne bih teo da pljuje patrijarh, ali u ovom momentu kažem da mi je... Znaš šta mi je, ne, ali gledaj, ako on hoće da bude popularan, što nije ni loše, pazi, jer nama ako je patrijarh popularan, da tako kažem, onda nam je popularna i crkva, što nije loše. Znači, ljudi se približavaju tom pravoslavlju, što je dobro u principu za naš narod, jer smo tako i jači i bolji, ajde da kažem, i kulturni. I meni sada vrlo je čudno da upotrebim sad sportski izraz, ako on gleda da sebi napravi neku tu popularnost. On je dva, kako bi rekli u sportu, penala, pazi, penala nije iskoristio. Jedan je penal da ustane i da kaže da je protiv te parade i da to treba da se odloži, ali na fin način, mogu je to vrlo uvijeno i fino da kaže, ko što je, na primjer, čini mi se Fotije rekao, bez nekih, malo je Nikanor tu preterao, ali pazi, on je sposoban, izuzetan govornik, mogu je to da kaže na vrlo, vrlo odmeren način. I to bi, pazi, kod naroda srpskog, po meni, bar 85% imao popularnost, ja ću da kažem možda i 15 ne bi uvrgla. A isto kod Darije Dugine, da je dao jedan lep telegram saučešća, ne samo što je ona sad Ruskinja, nego što je bila prijatelj srpskog naroda. To je glavno. On je trebao da da to saučešće za nju. Prvo, što je tragično stradala ko neki mučenik, razumeš, ubijena iz čista mira. I drugo, što je bila prijatelj srpskog naroda. Da je to uradio, opet ti kažem, najmanje bi imao opet tu popularnost od 80%, evo ja i ti bi prvi rekli, a verujem da je ogroman broj teh ljudi, eto, svaka čast patrijarhu, i ovo je uradio dobro, i hvala Bogu da je to uradio i u ime svih nas. Jer pazi, on je naš duhovni otac svima pravoslavnima i ako je on dao to saučešće, onda je on to dao u ime svih nas pravoslavnih koji smo njegova neka pastva. A on to nije uradio, pazi. On to nije uradio, a opet ti kažem, vrlo inteligentan i pametan čovjek i znao je, pazi, znao je da bi to bilo dobro za njega i za crkvu da uradi, a nije uradio. Šta to znači? Da postoje neke ozbiljne, vrlo snažne sile koje njega drže ili koji učio on šaci ili da je on ucenjen ili ne znam šta, da on, evo ova dva primjera što sam rekao, ne daje saučešće gdje je morao da da,
i drugo ne osuđuje jedan događaj koji je morao da osudi, a u isto vrijeme, pazi, u isto vrijeme on razumeš, on u momentu kada smo mi prošli put pravili paradu, on je išao da iznenadi naše košarkaše koji su bili na treningu. Pazi, ide da iznenadi igrače koji su na treningu i koji su ga vidjeli onako sa zaprepašćenjem otkud ovaj, a Litija, pazi, ispod njegovog prozora kreće, a on to zanemaruje. To su čudne stvari. Košarkaši su zato izgubili jednostavno, jer kad se pojavi neko od ovih tih iz državnog vrha, ne do Bog samo da se ovaj glumac pojavi, kako se zove sada, ih isprati na put, nadrljali smo, ako se oni samo nekih ostave na miru i ja mislim da ćemo mi napraviti dobar rezultat, a ovaj, to je znači to, eto, to ti je prosto Partizan je došao da ih pozdravim, poželi sreću, ovi odmah ovi otresu i Klovenci. Pa dobro, biće, dobri smo sad u košarci. No, to je smeta, znaš. Mi smo lupili sankcije Belorusiji, jedinoj zemlji koja nas je podržavala za vreme agresije NATO. Dobro, ovdje se narod nešto bunio protiv onih sankcija Rusiji, kako se zove, ne treba osuđivati, ne treba se mešati u tu priču, prvo i osnovno, ali ono što je stvarno skandalozno, znači čekaj, vrideš, ljubiš čoveku, razumeš, ono, sin mu je poginuo u redu, to je velika tragedija, ali izvini, molim te, pa mislim, što je manja tragedija, ubistvu ove, te devojke, mlade žene, kako hoćeš, razumeš, u Moskvi. Mislim, i to pritom, što si sam rekao, prijatelj ovog naroda i njenog oca koji je zaista prijateljski raspoložen prema Srbima. Mi nemamo toliko prijatelja da možemo da ih bagatelišemo, znaš, i ne možemo se ponašati baš kao stoke, da nas sad zanimaju neke druge stvari, znaš, da mi se to pratimo, ne znam, ono, kao, da li je otišao tamo, otišao vamo, ne znam, bavio se, bio tom hanom, bio onom hanom, mislim, to je lepo, to su njegovi tekući poslovi. Ali znaš, ne košta mnogo da ti pošalješ telegram za Moskvu, znaš, ne košta mnogo, a mnogo znači, upravo to što si rekao, znaš, mnogo znači ljudski, znaš, taj Aleksandar Dugin je zaista osvedočen prijatelj Srba, njegova ćerka takođe, znači, cijel taj pokret je jedan, kako da kažem, jedan dobar, jedna cijela ta priča, evrazijska priča je zaista dobra, geopolitički gledano. Znači, nije to mešanje ako ti jednom usvinjenom ocu, a osvedočenom prijatelj našeg naroda, izviđi sa očešće, mislim da je to civilizacijski čin, ništa drugo, eto, samo civilizacijski je trebalo, ako si mogu da klekneš i da ljubiš ruku ocu jednog momka koji se udrugirao pa se udavio, izvini, mogu si da izviđi sa očešće ocu u čije dete ubijeno u neke političke ili već kako se zove, da tako kažemo, neke geopolitičke svrhe. Znači, mislim, moglo je to da se uradi, znaš. Ja nisam protiv patrijarha, zaista, ali eto, stvarno, to je moglo da se uradi, to je ljudski i lepo i prosto isto kao i ovo što se tiče Litije, nisi ti morao da kažeš, ajde, jer drug Tito, odnosno ovaj koji pretenduje da bude novi Tito, nije rekao, tada student je pravo, tada je rekao, pa je lako, znaš. Ali prosto, znaš, mogu si da kažeš da eto, neko izradiš neku sumnju, što ti kažeš, zaista je to moglo. Ali dobro, to sad na kraju kada nije ni važno. Ono što je bitno, opet ponavljam, Beograd je odlučio da postoji, Srbija je odlučila da postoji, narod je odlučio da jednostavno ne može to tako baš da prođe nezapaženo. Naravno, oni će gurati tu paradu do kraja. Ono što je jako bitno da narod izdrži, da se Litije, da sad zakazane su za 12. ponovo, da se Litije održe do kraja, da narod pokaže odlučnost. Pa sad, Bože moj, bit će šta biti mora. U svakom slučaju, ali čak i ako moramo da nestanemo, mislim da je u redu da odemo kao ljudi, a ne da nestajemo kao jajare i kao posljednji bednici, jednostavno da nas tako komadaju parče po parče, da mi ćutimo i pravimo se blesavi i nevešti, mislim da ni to nije u redu. Ja bi nešto, ajde, kasne ovo kad snimamo, da bi bilo sutra, i umorni smo obojica, ali ja bi opet sad uradio nešto što mi stvarno nikad ne radimo, nas dvojica, a to da sami sebe hvalimo i naše programe, što nema stvarno smisla, nismo ni valjda toliki ludaci. Ali ipak, mi smo, kada se pojavio
Vučić i rekao da on odlaže litije, mi smo jedini YouTube, jedine novine, jedini website, i ako ne računa možda, ajde izvinjavam se, nekom na nekom Facebooku ili društvenim mrežama, ali mi smo jedini koji smo pozvali narod da obavezno dođe na ove litije, bez obzira što ovaj to kao odložio, zato što je to trik i nemoj da nasednemo na to. I mi smo, ako se sjećaš, može neko da presluša to, i ti, posebno ti, ajde da tebe pohvalim, tu si bio ti čak i agilniji, si rekao da ovo je razlog više da ponovo dođemo. Ovo je razlog više da ponovo dođemo. I ja voleo bi, ne znam sad, ne možemo da procenjujemo koliko je, ali verujem da je jedan broj tih ljudi koji su tamo bili došao, što je čuo i ovaj naš program, i onda ajde naš, ja mislim, ja sam srećan zbog toga, jer ne znam, imam utisak da sam malo optimista, da i mi mali YouTube kanali možemo da damo neki doprinos nekim kretanjima u društveno-političkom životu. I stvarno smo mi, da nas pohvalim, vrlo jasno rekli da treba da se dođe na ove današnje litije, nikako da se ostavi kući kao ovaj odložio, pa sad ne treba da dođemo. I da ti iskreno kažem, ja kad sam krenuo tamo da pokažem da i ja nisam verovao to, kad sam ja krenuo ka sabornoj crkvi, vidim, pazi, Terazije prazne, onako, onda odem tamo, onaj Obilićev venac, i opet prazno, iako volim, ovo neće da valja. Međutim, kad sam došao tamo pred sabornu crkvu, vidim onaj narod koji da ne možda se prolazi, i onda kad sam vidio koliko je to prolazilo, onda sam rekao, sam sebi, razumeš, tvoji strahovi su bili neosnovani, narod nije bio glup. Ja znam što ti se plašiš zbog one oklade da ne pratiš. Vidi, ja ne bi se znamo da ovo toliko pretirani značaj, u svakom slučaju meni je drago što jednostavno generalno imamo dobre informacije i generalno dobru analitiku da može da se to proceni šta se događa i šta će u principu da se desi. Ja bih sad za kraj samo pozvao ljude, 3. septembra je veliki protest na Starici, to je ona planina, sećate se svi sa YouTube-a i Facebooka, znači koji su Kinezi nemilosrdno sekli, znači iznad Majdanpeka, i jednostavno gde su ljudima maltene dolazili dole do kuća, do stanova. Jednostavno, sada je veliki protest 3. Ja znam da se toga stoji, zvanično stoji, znači Ćute i njegovi, naravno ne podržavamo jednostavno Ćutu i svu tu anglosaksonsku igranku, mada neki izvori tvrde da su dobili pare od Nemaca, to sad nije bitno za ovu priču, ali ono što je kratko se zove bitno, to je da zaista taj motiv je dobar. Mislim, znaš ono, aj kao mi idemo tamo negde oko Kine, tamo da im rušimo, razumeš, onda im sečemo planine, da im radimo što hoćemo, zato što je neka budala potpisala nešto, a ne verujem baš da je potpisano da mogu da rade što hoće, ali eto, znači, 3. septembar, mi ćemo raditi neku emisiju najave za to, protest da se očuva Starica, podržite to ljudi, ako nikako drugačije, barem čujeno preko Facebooka, preko, ne znam, Twittera, preko Instagrama, ali prosto volio bi kad bi mogli opet masovno da se ljudi skupe tamo, ne zbog Ćute, jer opet govori, znači Ćute tu nebitan lik, prosto, nego samo zato što moramo se boriti za našu zemlju, očigledno je da moramo se borimo parče po parče, očigledno je da sa svih strana nas napadaju, mi to stalno govorimo, znači ugrožen je i jug Srbije, i sever, i istok, i zapad, centralna Srbija, jednostavno Srbiju nam otimaju, Srbiju nam sada Kinezi i naša braća dižu u vazduh. Prosto, mislim, treba izaći i treba reći tamo, alo bre momci, nemoj se zezati, bre, ne može to tako. Doće li vreme da ovako moramo izići i stati pred one koji budu imali nameru da ruše vrednosti Srbije, onda ćemo im izreći baš onakve kazne koje zaslužuju. I anatemu, i kletvu, jer oni ne zaslužuju ništa drugo. A ovako ih želimo
da ih prosveti Gospod. Jer i to su naša deca. I to su naši ljudi. I to je naša omladina. Nažalost, zavedena. Nije niko ovdje od nas naivan toliko da ne znamo šta oni čine. Ne opravdavamo ono što oni čine i što žele da učine našoj deci i našoj državi. Svima vama zahvaljujemo. Molimo se Bogu i Majici Božijoj da sve što činimo bude na opštu korist i na dobro. Molim vas, nemojte zamjeriti što sam uzeo slobodu. Neko mi ovdje reče, da li vam je patrijarh odobrio da govorite? Imam ja deo eparhije u Beogradu, pa nam je svima obaveza da čuvamo Beograd. Naš patrijar i članovi Svetog arhijerejskog sinoda su također osudili ovo što je planirano da se dogodi u skorašnje vreme. I zato smo blagodarni našem patrijarhu, na koga je također bio pritisak da se oglasi o mome istupanju. Se čovjeku... Molim vas, draga braće i sestre, želeći vam srećne praznike, pogotovo želeći celome našem narodu, srpskom i drugim narodima koji sa nama žive u Srbiji, da nam pomogne Bog da sačuvamo naše svetinje, naše škole, i narodi također svoje svetinje da sačuvaju, svoje običaje, i da tako svi zajedno slavimo Boga. To će biti radost, nikome šteta. A pozdravljamo i one koji donose odluke u vrhu naše države, da donose odluke one slobodno, koji samo one koji su, koje su korisne, i da se ne boje kova da će se nešto drugo dogoditi. Jer ne mogu biti dve istine. Istina može biti samo jedna. I ona se mora braniti. Gospod je Hristos rekao, ja sam istina, put i život. Ko zna za istinu, zna za pravi put. Ko zna za istinu i pravi put, da ima život večni. Tako neka bude... Bog sve blagoslovio.